Počeli smo da vakcinišemo ovce protiv klostridijalnih infekcija. To radimo od decembra, januara. Znači, poželjno da se ovce vakcinišu dok su u gravidetu. Znači, dakle, pre jagnjenja da se vakcinišu od klostridijalnih infekcija. Imamo vakcinu, radimo, to je nova vakcina. 2-3 godine radimo sa bor vakcinom koja štiti od 10 bolesti. Reći je o infekcijama koja kada se pojave kod jagnjadi, uspeh u terapiji je nikakav. Znači, jednostavno ne stignemo da intervenišemo, da počnemo da lečimo te infekcije, jagnje već ugine. A druga stvar što se štiti i sama ovca. Mnogi ozbiljni proizvođači to rade već 2-3 godine, tu vakcinaciju, i jako su zadovoljni i svake godine rade. Nije skupa ta vakcinacija, je 100 dinara po ovci, radi se jednom godišnje. Ako se dešava da se prvi put radi vakcinacija, radi se dva puta u razmaku na 28 dana. Obeležavamo svinje, znači to obeležavanje svinje je proces koji će se raditi u narednim godinama, znači stalno, kontinuirano. Sada obilazimo gazdinstva koja su u zoni visokog rizika, tamo obeležavamo prasad i svinja, znači sve što nove svinje, nova prasa dođu, vlasnici su dužni, ako mi ne dođemo da nas pozove, znači za 7 dana od prašenja dužni su da nas pozove da bi izvršili obeležavanje i evidentiranje tih životinja. Za sada radimo samo u tim selima u zoni visokog rizika, znači to je prema Sukovu, Bare Čifliku, Crnokrištu i Temskoj.